Pomelas estrada organizovala je mnogobrojne njegove turneje od 1993. godine, a od njih ističemo koncerte 1996. i 1998. godine na stadionu Tašmajdan pred 17.000 i 15.000 gledalaca sa tadašnjim najvećim hitom Zoko, moja Zoko, on viko sve vreme Zoko, dolazile Milene, Marije i ostale. Dakle, gospodin Sinan Sakić. Hvala lepo, ne tako veliko i gromnostan aplauz. Nisam ni navikao na bolje. Ceo život sam se borio za to, ali Bože moj, samo hoću da pozdravim neke moje prijatelje koji su tu. Za Vane Dobradovića mogu da kažem samo jednu stvar. Hvala mu na svim mojim koncertima koje je radio za mene. Danas moji i veliki prijatelji, kućni prijatelji, i deca, i moja žena, i tako dalje, i tako dalje. Želim vam sve najlepše u životu i nek ste mi živi i zdravi. Dalje nemam da kažem ništa. Čitamo dalje priznanja za dugogodišnju saradnju, koje se mogu nazvati posebnom nagradom kad se dodeljuje za 25 godina, je li tako?